Pa mislim, ja nisam imao tu sreću da snimam ovde, ja sam snimao sam u Valjevu, tako da pretpostavljam da je bilo isto kao i Valjevu, divni domaćini. Ne bi puno da dužim, ali imam nekako osjećaj kad putujemo po ovim gradovima da, ne znam, mi smo zajedno, vi ste zajedno, gledamo film i nekako nam je svima lepo i uživamo. I eto, ovi dani koji smo ovako zajedno provodili, voleo bih da se sećate tih dana kao što ću se ja sećati.